Srećno vam novo godina, dobrodošli u emisiju. Kako si se proveo, Vlado? Odlično, ja sam onako i radno i paradno, radno i paradno mi je bilo sinoć, Hotel Hyatt, Kristala dvorana, super je bilo. Dobro, drago mi je da si sad tu. A sećanje na prethodnu godinu, kakva su? Pa, iskreno ti kažem, bilo je i onako lepih i ružnih trenutaka, više naravno ovih lepih. I nadam se da će tako biti u 2012. A kada su ovi lepi trenuci u pitanju, imam utisak da sad stvarno nekako uživaš onako, punim plućima. Totalno si čovjek koji je pronašao sebe tu gde jeste, a sad u odnosu na to, kako ti je u emisiji u kojoj slušamo samo zabavnu muziku? Pa malo čudno, malo čudno moram da ti priznam, ali prija. Ne, evo kažeš da sam pronašao sebe, naravno, kad radiš posao koji voliš, moraš naravno i tome i da uživaš. Super mi je i kažem, neka 2011. bude kao i, odnosno 12. bude kao i 11. super, neće se... Prijatelj si mi na Facebooku, znam pouzdano, ako napišeš ono, samo zdravo u statusu, 1000 ljudi će lajkovati. Vole me ljudi, šta da... Jesu to devojčice ili ljudi? I devojke, ima i starijih, da. Većinski. Da. Dobro. Koji bi ti naslov voleo da vidiš o sebi u 2012. godini? U 2012. Pa u ovoj emisiji obično prelistavamo naslove, pa u tom smislu. Pa eto, nek bude, ne znam, TV lice godine. TV lice godine, a skromno, dobro. Ajde da vidimo šta smo ti mi pripremili i šta naš insajder kaže o tebi. Evo ga naslovi za tebe. Otkrio nov talent pevanje narodne muzike i napunio tri arene. Tri arene. Samo. Merlin i ja. Više nego Lukas. Pa dobro, otkrio nov talent. Nećeš mi valjda terati da pevam? Ne, ne, ne. Ali kako ti se čini naslov? Bajkovito. A ne bi bilo loše da se ostavim? Pa dobro, ne bi bilo loše. Tebi je dobro i ovako. Meni je ovako super. Srećna nova godina, dobro mi došli u emisiju svi ovako zajedno. Prvo pričamo sa Anom Stanić, ona je na neki način ekskluzivna ovde. Prvi put u medijima od porođaja koji se dogodio pre 3 meseca. Kako je mali Vuk? Super je, hvala. A ono što sam ja konstatovala čim sam ti videla, jeste izlaš fantastično. Mislim, ne znam da li bi ti neko poverovao da ne zna da si porodila pre 3 meseca. Da, sreća, pa imam dokaz, tako da hvala ti u svakom slučaju. To je manje bitno nego beba, ali super što je tako. A fizički se ne vide nikakve promene i niko ne bi rekao da si postala majka. A psihički kako si? Pa znaš šta, kad sam sa bebom, naravno sam drugačija i život mi se promenio, ali u druženju, skoro sam se čula s nekim prijateljem posle nekog vremena i nešto sam napravila neki sumanut lapsus i on je rekao super, ni majčinstvo te nije promenilo, tako da mi je to drago. A sad, malo je sumanuto da ti pitam šta je najlepše što ti se dogodilo u 2011. godini? Jeste sumanuto, nemoj da me pitaš, jasno je, mislim, da, to je tako. Baš sam malo pre komentarisala sa ljudima, kolegama, dragim za stolom. Svake godine kad me pitaju ranije, dok je po čemu ćeš pamtiti ovu godinu, uvek sam se nešto mučila, kao šta sad da kažem, izašao mi je album, putovala sam, zaljubila sam se, to mi je nekako zvučilo sve toliko obično, a sad prvi put mogu da kažem nešto se značajno u životu desilo i da ne zvuči glupo. Šta bi voljela u ovoj godini da se pojavi kao neki naslov u vezi tebe? Šta bi voljela da kaže taj naslov? Kako brzo izdala novi album. Dobro, to ti mi želimo. A mi smo duhovito napravili našu naslov. Ajde. Ajde da pogledamo. Pronašla najefikasniju dijetu, nudio je 1.000.000 evra za patent. Ovo smo se mi malo šalili na temu da znam da voliš zdravo, da se hraniš, da vodiš račune o izgledu, pa prosto nam je to palo na pamet. Da, zdravo se hranim, s tim što kad si trudan onda moraš malo i da pojačaš, ali ono, super vam je. Možete da se prijavite za žutu štampu, ono, za naslove. Da, dobro. Cajko, srećna nova godina. Srećna nova godina. Kako si? Kako si se proveo? Evo, radno i umorno i tako, ali bilo je super. Šta bi rekao ova prethodna godina, kakva je bila za tebe? Pa dobra, izašao mi prvi album, tako da nije mogla bude bolje. Aha. Koji bi naslov voleo da osvane sad u 2012? Pa ne znam, neki veliki tiraž tog albuma, na primjer. Tog albuma? Da, ne novi album. Jednom 1.500. Dve, ne bude dve. Nije dosta. Ne, pa sad i ti. Pa nemoj sad i ti. Dobro. Dobro, to je skromno onako. Pa ja sam dobro. I više. Ne. Evo mi smo jedan naslov pronašli, čuli smo neke informacije, pa hajde da pogledamo i da prokomentarišemo. Može? Hajde.
Za pravoslavnu novu godinu pred grupa Indiri Radić. Ali na francuskom. Ja jesam sinoć proždrano, ali ne znam, ne bi. Mislim da je to neka dezinformacija. A šta misliš, je li to taj snimak koji je osvano u medijima, o kome svi pričaju, koji je urađen na konto pesme Marija Indire Radić, jesi očekivao da će biti takvo interesovanje, da će ljudi toliko o tome stvarno pričati? Stvarno nisam očekivao. To se desilo tako što smo ja i drugari sedeli kući, jedan je sve vreme puštao tu pesmu originalnu. Dobro. Mi smo se onako malo smejali i nije moglo izgleda da se izdrži, kao ajde odmah, i sve na keca, ništa se nismo ni dogovorili. Mm-hmm. I on se pojavljuje u Bade Mantilu u kadru koji nas kao služi. Pritom, gomila ljudi me kao cime, kao, ali ste se ubili tada, a mi tek ustali, ono, kao, mislim, ustali, nešto, dva, tri popodne, trezni, kukupus, ništa nismo. Ali, dobro je, znači, da smo dobri glumci, čiji smo dočarali tu neku atmosferu, pijanstva. I kad ćeš da dočarali ste, dobro? A šta ćeš kad sretneš Indiru Radić? Pa ne znam, pre neki dan su me zvali iz nekih novina i kao, Indira je oduševljena time, čak je okačila taj link na svoj Facebook profil. Rekao, dobro je, pošto nisam u nameru da uredim. Pa ima spot sad, ne mora da snima ništa. Pa eto, pa da. Sve spremno. Hvala ti i uživaj u nastavku emisije. Takođe. Sreća Nova godina. Hvala takođe. Dobrodošao. Bolje ste našao. Jel imaš neke posebne želje za ovu godinu? Nemam ja nikad neke te posebne želje. Meni su želje uvek onako ostvarive. A ovu prethodnu ćeš pamtiti po... Po dovoljno posla da kao svi smo ono srećni i zadovoljni. Dovoljno posla dobrih pesama. Nadam se da ću tim tempom da nastavim dalje. Boga mi je bila. Uspešno. Pa da. A naslov koji bi voleo da osvane? Ali pusti mašti na volje. Ognjan pustio šiške. Dobro. Što to fali? Bolji sam od vas, priznam. Dobra fora. Da. Ajde vidimo šta smo mi smislili. Ajde. Može. Proglašen za najumiljatiju poznatu ličnost. Hoćeš da mi kažeš da ja nisam umiljatina? Ja kad sam te upoznala sam shvatila ti jesi. Eto, ali šta drugi misle, ne znam. Šta ti misliš? Ja sam prično umiljatiji. Da, kako ne, pa mislim, nema šta. Možda od najumiljatijih, ali... Odlično. Samo prije nego što nastavimo, moram da se zahvalim Vukašinu koji nam je pripremio ove svečane novogodišnje bezalkoholne koktele. Oni samo izgledaju vrlo raskošno, ali... Bravo, Vukašine! Ali se pobrinuo da ovi bočni kokteli zaista budu fenomenalno ukusni. Zorana, ja, kako si? Ja ne rekao da je ovo bezalkoholno, ali pogledajte Vladu. Da, ali on je od jutro. Ja bih Vukašinu da se zakonim, moja od papaje. Sjajan, stvarno, Vukašinu svaka čast. Zorana, kakva je bila prethodna godina? Pa, ja bih gospodina Vladu Sokrata, da citiram, lepo je rekao da je bilo i lepih i ružnih stvari, prosto to je life. Jel? Tako da bilo je, pa možda i pravilno raspoređeno, bilo bi dosadno da su bile. Bilo je i lepih i ružnih. A u ovoj šta bi vola? Jel imaš te novogodišnje odluke? Pa ne novogodišnje odluke, ali imam želje. Mm-hmm. Želje, ali prosto ono što me naučilo iskustvo sa moje 23 godine, mm-hmm. da mi možemo da imamo želje, a Bog ima planove. Mm-hmm. Što se tiče nekih privatnih želja, one su suviše intimne da bi to, jel? Mm-hmm. Logično, jel? A što se tiče profesionalnih, imam, da. I mislim, radim na njima, onako. Već evo 1. januara imam probu. Posle tvoje emisije. Posle ove emisije, da. Dobro. Naslov koji bi volila da ostane? Pa evo recimo kad smo kod tog poslovnog da ovaj musical koji pripremam sa svojim bendom da uđe u redovan repertoar, mislim, daske koje život znači. Eto, to je neka moja misija, pa nadam se da... Mislim, bilo bi lepo, ali ko zna šta si mi ti smislila? Ajde da vidimo, mi smo ti nešto ovako baš onako udarno smo ti smislili. Dobro. Ajde da vidimo. Zorana Pavić je izabrana za predsjednika fudbalskog kluba Partizan. Kad ovo izlazi 4. januara. Šta misliš o ovome? A pa onako poslovni ti planovi baš. Pa, da, poslovni, a pritom onako crno... To zgleda jače.
E, bez dobacivanja. Vi ste imali, znači, imali naših 10 minuta. Da. Mislim, pogotovo što se ovde, što bi se ovde sjedinila ogromna ljubav i strast prema klubu i naravno Liga šampiona. Da. Mislim, kako drugačije. Dobro vam ide, a šta god da se dogodi, ja ti želim da ostaneš tako duhovita, nasmejena i pozitivna kao što si bila do sada. Pa hvala ti, Ivana, ja ću da iskoristim priliku i da se mom privatnom pilotu, inače prijatelj emisije, ja to tako zahvalim što me dovezao avionom sa Jahorine. Bravo. Obožava tvoju emisiju. Tako je to kad imate zvezde emisije, one mogu sve. Da. A šta nam pevaš? S obzirom da ja imam ugovor, sjajan bend, pozdravimo ih jednim aplauzom, stvarno se strašno sjajni. Imam ugovor sa bendom da ne smijem da ih varam. Ja ću ovako da pozdravim ljudi iz režije, ajde i njih, mislim, toliko jer sarađuješ sa njima. I mom omiljenom reditelju da otpevam pesmu Divan dan za novi početak, mislim, 1. januar. Jeste, 1. januar je stvarno to. Da počnemo nešto lepo. Nova godina, bila je dobra, čini mi se. E, da, hvala. Uzbudljivo, bili smo u Banja Luci i to je jedan klub gde smo već nastupali i ljudi su potpuno fenomenalni, tako da ono, mislim da je sve lepo prošlo. Dobro, a kad pitam šta biste volili da zaboravite od 2011. Šta bi to bilo? Joj, svo gužu, haos. A prošlo je 2011. Ne znam šta bi, ništa sad konkretno, ali bih volio da sam, eto, imao više vremena se posvetim pravljenju muzike, recimo. Pošto uglavnom je bila neka organizacija, nastup i tako te stvari, tako da... Definitivno 2012. bih volao da imam više vremena za pravljanje novih pesama. A kad ti razmisliš o tome šta bi volao da promeniš, na primjer, vezi njega, je li ima nešto? Kao saradnika? Pa šta? Šta reći, mislim, ono? Ma ne, ništa, mislim, sve ide savršeno, ne bismo sad bili ovde da ne ide, tako da, eto, ne bi ništa menjalo, naravno, ide sve na bolje, tako da, eto. Dobro, bilo je to i uspeha u 2011. U 2012. volili biste da piše u novinama Save the Baby... Save the Baby, ujedinitelj Jugoslovena. Pucaš na veliko. I Mel Gibson. Freedom! Ajde da vidimo šta smo mi napisali, može? Može, može. Predviđamo budućnost. Prošle godine mi utekla MTV nagrada, ali ove dobili Grammy. Nije loše. Malo se pozabavimo engleskim jezikom. Ali dobro, ko zna? Mi Tarzan New Jane. Dobro. Ajde, ovaj, ništa, tri poljupca. Mua, mua, mua. Ne, samo ovako, ne bih slušala. Lepo, sedam, ne bih razgovarala. Sreća Nova godina. Hvala, dobro ti meni došla. Hvala, bolje te našla. Sreća svima Nova godina. Svima koji nismo čestitali, kao i naravno ovde kolegama.
Baš se super osjećam, mi smo se dugo vidjeli svi mi. Super je. Bilo je, koliko znam, i dobrih i loših trenutaka, novi album. Pa dobro, ova 2011. može se reći da je baš onako bilo super. Super. Sem za mene, da. Aha. A ovo što se dogodilo na promociji, to bi zaboravila? Pa inače imam amneziju kad su te neke ružne stvari, tračevi u pitanju, onda ne osjećam se. Da, bilo je to. Bilo je davno. Dobro. Jel imaš neke novogodišnje rezolucije, neke odluke i to razmišljaš? Uvek. Samo je ovo teško da se realizuje. Šta bi volao? Pa imam uvek ono dosta želja, nekih ciljeva koje postavljam sebi. Tako da u ovoj novoj godini najviše bih volao da imam mnogo koncerata. Znači prvi solistički u Beogradu. Da, uglavnom onako sad sam dosta energična, ambiciozna. Sad onako dosta poslovnih želja. Šta je s ljubavi? Pa ljubav će doći. Kad je vreme? Pa ljubav je svuda oko nas. Ja ne mogu da živim bez ljubav. Ja je osjećam između vas dvoje. Ja između vas dvoje. Naravno. Osjećam to je neka tajna veza. Ima neka tajna veza. Ju, sad smo gotovi. Gotovo. Gotovo. Ovo je naslov. Sljedeće godine ovim naslovima. Sad ćemo otpevati jednu pesmu. Će biti Vlad danas. Samo sekund, nismo završili s tamo. A naslov koji bi volio da se objavim? Pa recimo to upravo da sam napunila neka 3, 4 do 5 sao centara. Eto, nećemo arenu, eto, nek bude 5. Šta smo mi smislili? Ajde da vidimo. Upecala frajera na sarmu. To se dogodilo na promociji, ali tako? Šta? Na promociji si imala sarmu. Dogodilo se ove i sarma. Ja sam skuvala sarmu, ali ako ga nisam upecala na izgled, pesmu, popularnost, pa možeš mi stavno sarmu? Onda ništa. Ne. Imaš ti drugi adute, mnogo važnije. Naravno. Ne bi ja tako pocinjivala sarmu. U stvari, oni se prepadnu kad vidim. Još što kaže muškarac, ne bi pocinjivala sarmu. Ne bi ja tako pocinjivala sarmu. To je me vraća za ovo. Ne, sad ću ja. Sad smo jedan. To je paket. Ako sve ide isto mak. Ja se slažem, ali svi se prepadnu. Kažu što je ovo, idealna žena. Idealna. Peva, pere, kuva. Slažem se, da, ima ti još bar. Mislim sve. To ovi bez kose, oni obično tako. Hoćeš da je dobro? 2-1. Pa nešto si se okrenuo, pa se morao, nisam mogu da držim. Veselo. Veselo. Romana, šta slušamo? Sreće Novo godine nevernim bebama. Dobro mi došli u emisiju. Veselo društvo i zauzeli ste ceo sto. Pa da. Da smo zaslužili. Jeste. Pa imali smo malo. Šta to čujem? Bili ste vredni u 2011. i pravili novi album? Pa jesmo, evo. Napokon posle 4,5 godine. Skoro 5. Toliko? Pa, naravno. Znaš kako, ako hoćeš praviš neku muziku iz srca, nešto što stvarno postoji, onda moraš da pustiš da ti se desi život. Mi smo jednostavno pustili da nam se dešavaju neke stvari i onda da dođemo u situaciju da imamo čemu da pišemo. Pišemo o stvarnom životu, da ti kad uzmeš taj CD, onda vidiš komad svoje stvarnosti. Pričat ćemo malo opširnije, možda u regularnoj emisiji, može? Naravno. Kad izađe album, onda ćemo da pričamo o stvarima koje imaju smisla. Može. Nova pevačica je tu, ali o tome ćemo pričati. Naredni put. Naslov koji biste volili da vidite u ovoj godini. Ne mogu ja da kažem. Ajde, jeste se dogovarali ili je to tvoja ideja? Ne, moja ideja. Neverne bebe napunila arenu. Ali može to? Pa to će biti. Rasprodale drugu arenu. A drugu? Drugu, treću. Ajde, neka sa srećom. A šta smo mi smislili, može? Šta ste smislili? Neću ni da gledam. Čekaj da vidimo. Postale verne drugom stilu muzike narodnjacima. Jesmo. Pa znaš šta, s obzirom koliko ljudi to radi u ovoj zemlji, mislim da bi mi mogli stvarno da ostanemo s druge strane. Znači, nema šanse. To poštovanje svima, ne da nema šanse, nego jednostavno mi kad treba da napravimo iskorak neki blaži, mislim, pa imamo problem, ono, sedimo danima i odlučimo da ne. Jednostavno volimo tu muziku koju sviramo i lepo nam i drugo, naš profil publike je takav da imamo kome da pravimo ovu muziku. Imamo kome da se obrati. Naravno. Dobro, što se slušamo? Došli smo do kraja emisije. Znam da vam je žao. Srećna vam Nova godina u svakom slučaju. I samo da spomenemo prijatelje naše emisije. Dietea, naravno, tu spremila je lepe paketiće za svakog od naših gostiju, kao i kozmetika Golden Rose za dame koje su bile u našoj emisiji.